Ćao, dobrodošli na moj kanal. Ako me prvi put gledate, zovem se Teodora i danas vam pričam o mojim utiscima sa sajma i pokazujem vam šta sam ja to sve kupila, pa ako vas zanima sve to, ostanite sa mnom do kraja videa. Dakle, Nikola i ja smo otišli na sajam knjiga u četvrtak, to je čini mi se bio dan za školarce, međutim, s obzirom na to da smo mi stigli negde oko 4 popodne, manje više su se deca razišla, ostalo je još nekolicina, ali nije mi toliko smetalo, odnosno čini mi se, bar sam stekla takav utisak da nije bila ogromna gužva, verujem da je bio haos u toku prepodneva. Uglavnom, eto, generalno nije mi bilo onako prenatrpano ljudima i čini mi se da je to mnogo, mislim, s obzirom na to da sam ja zapravo u posljednjih nekoliko godina, smeta mi jako ta gužva i bude svakako toplo u tom prostoru, a posebno u bilo kom prostoru gde ima više ljudi. I onda činilo mi se zapravo da nisam paničila i nije mi bilo strašno i nisam se gurala ni sa kim. Malo su mene par puta gurnuli, ali bože moj, hoću da kažem samo da nije bila tolika gužva kao što sam ja zapravo mislila zbog upravo školskog dana. Tako da što se toga tiče, sve je bilo u redu. Malo smo lutali. Malo sam se ja tako pogubila od silne količine knjiga, od svega toga. Ja inače dugo godina nisam išla na sajam knjiga i baš kad sam došla sa sajma pričala sam sa mamom, pošto sam poslednji put išla sa njom i našla sam neku knjigu koju sam tada kupila. Pogledala sam, pošto uvek mama zapisuje datum kada kupi neku knjigu i pisalo je 23. oktobar 2008. Tako da smo mi zapravo bile, odnosno ja sam bila pre 10 godina, poslednji put, pre tačno 10 godina i onda, mislim, u suštini se nije promenilo, nekako su mi navirala sećanja i bilo mi je interesantno što se zapravo i nije toliko promenilo, ali, kažem, bila sam previše uzbuđena i onda sam tako malo lutala i onda sam tražila neku manju izdavačku kuću da tražim baš određenu knjigu, vidjet ćete koju. I malo mi je bilo to haotično na početku, ali mislim sada, imali smo otprilike 4 sata, izašli smo sa sajma negde oko 7:30 čini mi se, i meni je to, ako pitate mene, meni je to bilo kratko, ako pitate Nikolu, ja mislim da je to njemu svakako bilo baš onako poprilično dugo, ali dobro, generalno, potrudila sam se više da uživam nego da snimam taj vlog i bilo mi je malo sve to čudno i rekla sam, pretpostavila sam ja da to neće biti onako kako sam ja zamislila, odnosno bolje što nisam planirala taj vlog. U suštini, drago mi je, strašno mi je drago što sam videla Jelenu, što sam videla Radu, što sam videla Milana i što sam videla Mariju. Sad vama ta imena verovatno ne znače ništa, ali ako me pratite na Instagramu, vrlo je moguće da pratite i njih, tako da ću vam ostaviti linkove ka njihovim profilima u opisu ovog videa, mada sam sigurna da ih znate sa Instagrama. I to je onako onaj osjećaj, mi se zapravo nikad u životu nismo vidjeli, mislim ja nikad u životu njih vidjela nisam ovako uživo i bilo mi je, ne znam nekako, nema to onog klasičnog upoznavanja, nego prosto kada vidite nečije slike svakodnevno, kada se čujete s vremena na vreme sa nekim, prosto osjećate kao da poznajete tu osobu i onda ja kada sam ih sve videla, onako, mislim, to su zagrlje i to su tako neke lepe reči i to su neke, nema sad ono kao, ej, ne ko si ti, nego prosto nema tih nekih pitanja i nekih onako klasičnih pitanja kada se prvi put upoznate sa nekim. I to mi je bilo oduševljenje i to mi je onako najsvetlija tačka sajma zapravo. Tako da baš iz tog razloga sada još više, odnosno ne mogu da dočekam sledeću godinu jer se nadam da ću biti duže i da će sve to malo drugačije izgledati, da neće biti toliko haotično, bar u mojoj glavi, u mom, ne znam, telu, sva sam bila, malo sam bila pogubljena. Uglavnom, eto, toliko nekim mojim utiscima, ne bih komentarisala cene i tako to, svude je bilo svega, mislim da je svako mogao da pronađe, mislim, pored toliko knjiga, svako je mogao da pronađe nešto i za svoj džep, i za svoj ukus i tome slično, tako da što se toga tiče, eto, nemam šta da komentarišem, vidjet ćete sada šta sam ja to sve kupila, par knjiga mi je i Nikola kupio i ništa, hajde da priđemo onda na to. Bilo je toliko divnih ljudi na štandovima, to mi je onako
iznenađenje. Ja znam da postoje dobri ljudi, samo što nekako uvek bude i onih nekih namćerastih koji da čekaju da vas se reše otprilike, iako bi trebalo da bude suprotno. Ali uglavnom, eto, oduševila sam se nekim ljudima koji su bili na štandovima i koji su apsolutno priskakali u pomoć kada god je to bilo potrebno i šta god vam treba i da razmenite lepe reči i tome slično, tako da me to oduševilo. Ne znam odakle da počnem, nekako sam ih naređala, nema neki specijalan redosled zapravo, ali hajde počet ću od ove dve. Ne znam sad da li da vam govorim, sad sam ja nešto i zaboravila gde sam tačno kupila, ne znam da li piše. Tako da ću se ja potruditi da vam linkove k ovim knjigama sve natrpam u opis ovog videa, pa ako vas zanima nešto da pogledate prosto na sajtu ako postoji, a verovatno postoji. Tako da ne moram sada da se opterećujem time da vam kažem koji je izdavač, manje više ćete i videti uglavnom. Počet ću od ove dve knjige, jednu mi je kupio Nikola, drugu sam kupila ja, pošto je lako mi je on već kupio jednu, zašto ja ne bih kupila drugu, a ja sam neću planirala kupim samo jednu. Da, snimila sam video, to još nije, pošto je bitniji sad sajam, ali snimila sam konačno video utiske o Safonu, odnosno o Senci vetra, tako da to uskoro gledate i automatski vam je jasno da sam kupila nastavke. Čini mi se da je prvo sledeće, odnosno da je drugi deo Igra anđela, a da je treći deo Zatočenik nebesa. Trebalo bi. Ja se nadam da je to tako. Mislim, imam negde svakako zapisano. Uglavnom, mislim, ne znam, jasno je da sam oduševljena Senkom vetra, tako da je ovo bilo logično da se nabavi i eto, jako sam srećna. Sledeće dve, dobro, u stvari ima ovde poprilično strana, tako da dok ja ovo ne pročitam, verujem da ću nabaviti i ostalo. Evo je jedna simpatična knjižica, tu ću vam ostaviti link ka njenom Instagram profilu, zato što sam ja zapravo ovo i uočila na Instagramu i privukao me naziv. Privukle su me korice koje su preslatke, radi se o knjizi Priče iz šolje. Napisala ju je Ljiljana Ćimović-Trpeski, tako da ja da čak mogu da pročitam. Tanka je, nije obimna, ali mi deluje kao interesantno. Videla sam da na Instagramu sada dosta njih da je kupilo ili dobilo od nje na poklon, tako da se ja nadam da ću ja uskoro ovo pročitati i da će mi se svideti. Verujem da hoće, tako da to je sledeća knjiga. Onda sam jedva našla ovaj štand. Legenda je izdavač, to je neki manji izdavač i ja sam, šta je zapravo bilo, da, Legenda KD, da, ili KD, kako god. U jednom od prethodnih videa, mislim da je to možda čak bilo što sam pročitala u januaru, moguće. Ako hoćete, da, mogu vam ostavljati i te linkove, ako budem nešto spominjala, verovatno hoću, mada će opis očigledno onda biti prenatrpan, ali nadam se da će bar neko kliknuti na nešto, da ne sastavljam sve to za džabe. Uglavnom, u tom videu što sam pročitala u januaru, spominjam knjigu koju je napisao Rade Obrenović, Mi smo smješna porodica. To je neko staro, prastaro izdanje i ne znam zašto sam ja u tom nekom trenutku kucala da vidim da li, ne znam šta sam u stvari kucala, šta sam htjela tačno da vidim, međutim ja sam tada ugledala da zapravo postoji nastavak, odnosno dva nastavka, i ja sam došla na njihov štand i tražila sam oba ta dela, međutim bio je drugi deo, a to je Tata vikend i Mama vikendica, ovako izgleda. Drugi deo, odnosno ovo je drugi deo, a treći deo nije bio tamo, tako da sam ja ostavila svoje podatke i rečeno mi je da će mi stići na kućnu adresu, iskreno se nadam da će stići za koji dan, odnosno po završetku sajma. Uglavnom, srećna sam kao malo dete i ovo jesu knjige za malu decu, ali mislim da sam zapravo poprilično kupila knjiga za decu, ali nema veze, uživala sam u posljednje dva mjeseca čitala sam neka izdanja za decu ili za, pa dobro, za decu. I uživala sam zato što mi to nekako dođe kao neka relaksacija pored, odnosno posle svih onih trilera. Uglavnom, ne mogu sad, mislim da je treći deo Roditelji na navijanje. Nisam sigurna, ali eto, uzela sam znači još te dve knjige i to me strašno obradovalo. Obradovalo kada sam konačno našla taj štand. E onda sam uzela knjižicu koju sam pročitala
u formatu, u PDF-u čini mi se, i nekako mi, knjiga mi se strašno dopala, nisam pričala o njoj na svom kanalu, ali vrlo verovatno ću pričati kada pročitam ovako u štampanom izdanju, zato što, ne znam, ja nije da odbijam sve to, super je da kada ima u PDF-u i sada silne nove aplikacije za čitanje preko telefona, tableta ili tome slično, ali meni je nekako knjiga knjiga. Radi se o knjizi Pohvala ludosti koju je napisao Erasmo Rotterdamski, ili Rotterdamski. Uglavnom, ovo je ona reč i misao. Isto tako je bilo gomila tih knjiga. Ja, na primjer, znam kad sam uzimala iz naše seoske biblioteke knjige, postoje one onako skroz ofucane, koje su verovatno, ne, u stvari pisalo je verovatno koje godine izdanja, samo što nisam zapamtila, ali ovo je sad tako lepo novo i ja sam morala da kupim ovu knjigu da imam ovako, kažem, crno na belo i jedva čekam ponovo da je pročitam, zato što ima mali milion pouka i poruka i eto, nadam se da ću pričati jednom i o tome. E, sledeće knjige su knjige izdavačke kuće Odiseja, pošto su mi oni pre, sad ne znam koliko, poslali su mi nekoliko knjiga, uradila sam recenzije i prosto žela sam da imam nastavke. Pričala sam o knjizi Doktor Proktorov Prdiprah, čini mi se, i to je prvi deo. Junezve je napisao, mislim, ako niste znali, uglavnom, ako ste propustili taj video, ostavit ću vam link takođe u opisu ovog. Sljedeća knjiga koju sam uzela je drugi deo, zove se Doktor Proktorova Vremeplovna kada i izgleda ovako. I to je, mislim, i fantastično su odradili i ilustracije i postoje da i ovo je, na primer, mnogo ozbiljniji. Dakle, ona knjiga je mnogo tanja bila, ova je baš masivna i teška. Ne znam, meni je bilo simpatično kada sam čitala onaj prvi deo, tako da sam kupila drugi deo i svakako mislim da ću u jednom trenutku kupiti treći i četvrti. Četvrti deo je sad nedavno izašao, čini mi se baš pred Sajam, da. Tako da je to sledeća knjiga. Sad mi ovo sve popada, neće valjda. I nisam mogla da odolim, ali ja sam kao mala obožavala da gledam filmove Pipi Duga Čarapa. Nisam sigurna da li je to na engleskom ili čak na nemačkom. I ne znam da li to uopšte postoji na internetu. Pretpostavljam da postoji, samo što nisam skoro tražila. Na TV-u je bilo često kad sam ja bila mlađa. Ja sam obožavala da gledam. I mislim da je bilo tri dela filma, nisam sigurna. Tako da sam ja kupila Pipi Dugu Čarapu i Pipi Dugu Čarapu na brodu. To su ove dve knjige. I ne znam, Nikola me samo pogledao kao šta ti to čitaš, ali ne znam, mislim da sam filmove toliko puta odgledala da je sad bilo ono krajnje vreme da pročitam i knjige i da podelim utiske sa vama, tako da strašno se radujem i prelepu, mislim, ne znam, dobro, ovo je malo lepše, mislim korice, ali jedva čekam da stignem i to da pročitam. Sljedeća knjiga je knjiga izdavačke kuće Kreativni centar i takođe sam opet nastavak. Pričala sam o prvom delu nedavno kao preporuku za Sajam i taj video ću vam ostaviti u opisu ovog. Radi se o knjizi Time After Time, a drugi deo je Stand By Me koji je napisala Judy Kertin. Ona je bila, čini mi se, u sredu na sajmu, na štandu Kreativnog centra i bilo mi je krivo kada sam zapravo videla da će mi ići u četvrtak, a da je ona bila samo dan pre, tako da je nisam videla, ali svakako sam kupila nastavak ove knjige i ja da čekam da pročitam, zato što mi se dopalo, mislim, logično da mi se dopalo, zato sam je kupila, jel? Sljedeću knjigu mi je kupio Nikola i to ne znam kada i kako, ja sam rekla nemoj i ja sam se sve, on je sve vreme bio negde iza mene, ja sam se stalno okretala da se ne izgubimo. Međutim, ja stvarno nisam uspela da vidim za koliko sekundi je on zapravo uspeo to da makne i da plati i da ja ništa ne provalim. Zato što sam ja pričala dugo da želim ovu knjigu i nisam htjela da kupujem ništa ovog puta iz Lagune, zato što čekam noć knjige, pa ću onda. Međutim, konačno imam knjigu, srećni ljudi čitaju, piju kafu i strašno sam srećna. Mislim, strašno sam srećna zbog svih ovih knjiga.
Tako da, eto sad konačno imam ovo i toliko je, mislim, korice su mene zapravo prvo privukle, pa onda i naslov i onda nadam se da će me i priča na kraju privući, ali uglavnom konačno imam ovu knjigu, tako da sam strašno srećna i eto, to je recimo jedino što imam od Lagune u ovom trenutku, da. E, onda smo otišli tamo gore, gde su, čini mi se, polovne knjige i sve to, to je, pošto mi nismo imali toliko vremena, ja sam znala da to neće moći da se pogleda ni na Tenane, ni da će to moći, prosto od nedostatka vremena, bukvalno onako šta sam uhvatila onako da postoji, morala sam da priđem i pogledala sam knjizi, ne fali apsolutno ništa, koliko vidim. I s obzirom na to da nisam planirala da kupim ništa u Laguni, a komentarisala sam kako mi, ne da mi hitno treba, nego jedva čekam da nabavim četvrti deo Nesbeove knjige, odnosno o doktoru Harry Huleu. I tako sam našla Odmazdu po malo povoljnijoj ceni nego što je u Laguni, ali ništa je ne fali, bukvalno ovde piše na početku nečije ime, čini mi se, i ovde je malo izlomljena, ali ne toliko primetno, da je primetno zasmetalo bi mi sigurno, ne bih ni pogledala. Tako da sad imam i Odmazdu i konačno, mislim, uskoro ću nastaviti da čitam Nezbea, a verovatno ću za noć knjige kupiti bar još sledeći nastavak, pošto su tu veće sniženja. E, onda sam isto tako gore naletela na Nora Roberts, odnosno na ona izdanja što su išla, čini mi se, uz Blitz ženu. I kupila sam tri knjige, zato što mama me zeznula zapravo i kupila mi je neke dve, Nora Roberts Pobuna i ovde stoji, mislim da je Izazivanje sudbine. I shvatila sam da je Pobuna prvi deo koji sam pročitala, pa mi fali drugi deo i onda ide taj treći deo, ali nema mi smisla da čitam treći deo ako nema drugog. Ne mogu da kažem da sam oduševljena knjigom, zato što je to tom prvom Pobuna, zato što jeste to ljubav i neki roman, ali je radnja smeštena u, čini mi se, neki 14. i 15. vek, možda i 16. nisam sad tačno sigurna, ali uglavnom meni se to dopalo. Ima tih nekih malo istorijskih stvari, tih nekih, prosto kako se sve to odvijalo pre koliko vekova, a meni je to zanimljivo, pa sam zato rešila da kupim i ove. Tako da sam kupila, sad ne znam opet kojim redosledom, mislim da je ovo možda druga kockanje. Sve mogućnosti i umetnost jednog čoveka. Eto, te tri sam kupila i to je bilo, mislim da je jedna bila 100 dinara. I to je to. Sada mogu konačno da nastavim da čitam i ovaj serijal, pošto u tom serijalu čini mi se ima poprilično. Ima 10 ili 12 knjiga, tako nešto. Onda sam kupila, pošto nikad ranije nisam kupovala ništa od izdavačke kuće Dereta, onda sam odlučila da kupim ovo i to sam videla na Instagramu, neko je preporučio i to je bilo bukvalno veče pre nego što ću ja krenuti na sajam i onda sam ja to sačuvala tu sliku i rekla sam, dobro, moram kupiti nešto. Mislim, ne moram, ali žela sam prosto da još nešto uzmem od neke druge izdavačke kuće. Radi se o knjizi Rimski prijatelj, jedi, moli, voli u Rimu. Izgleda ovako. Nadam se da nema ocijaja od lampe. Uglavnom, ne znam, mislim da nije klasičan ljubavni i mislim da sam da pročitala, mislim da je neka devojka stavila tu sliku i da je napisala duh Rima, da je, odnosno Italije, da je prelep i da je baš onako, da se osjeća kroz čitanje ove knjige, a s obzirom na to da ja volim kada je radnja smeštena u Italiji, nekako to mi je bilo presudno i rekla sam dobro, moram kupiti ovu knjigu. I poslednje tri knjige su kupljene na akciji u Vulkanu, ono tri za 1.000 i iznenadila sam se što je bilo i, dakle, iako je bilo to 1.000, znam da ranije uvek bude da vam ne treba zapravo ona kartica ako je već nešto na akciji, međutim ovog puta su tražili i karticu, tako da je, mislim da je tu 10% popusta bio, tako da super, mislim da sam znala, mislim ja sam to nešto propratila, ali nekako mi je, i htela sam ja da kupim još knjiga, ali Nikola je rekao hajde kreći i već je bilo pola osam. Musloa sam čitala prošle godine, popriličan broj knjiga i imam većinu ovde.
i želela sam prosto da upotpunim tu kolekciju Musso, zato što mi fali samo još nekoliko knjiga i zašto da ne. Mislim, u suštini nisu toliko loše knjige, nisu loše knjige. Jeste malo laganija tematika, ali neke su mi se više svidjele, neke manje, ali rešila sam prosto da upotpunim tu kolekciju, tako da sam uzela još samo Budi ovde, ta mi fali, i Central Park, to mi isto fali, fale mi čini mi se još tri, ali to nekom drugom prilikom, i uzela sam Karizije, Noć mi te uzima, pošto mi ta fali knjiga, to je zasebno, čini mi se da to nema ni nastavak ni ništa, ako se ne varam, ali pošto imam ovde one, pošto sam pročitala Šaptače i Vladara iz senke, imam ovde još one tri iz drugog serijala, onda sam želala da imam i ovu i nisam kupila novu. Tu novu sam kupila nekom na poklon. I eto, to je to. Nadam se da ovo neće zapasti. Jo. Eto, to je moj ulov. Moglo je biti više, samo što, eto, mislim da 4, to jest malo manje od 4 sata definitivno nije dovoljno. Možda i jeste da sam bila malo više organizovana i da sam malo smirila strasti, međutim to nije bio slučaj, tako da ja sam svakako zadovoljna, sve je bilo baš onako lepo, divno, bajno, sjajno, vreme nas je poslužilo, nije padala kiša u putu, sva sreća, tako da, eto, to je to. Pišite mi u komentarima šta ste vi kupili na sajmu, pišite mi kako vam se dopada moj ulov i svakako utiske o nekim od ovih knjiga. Pišite mi možda koju prvu sledeću da uzmem da čitam, mada sad sam već u ozbiljnom problemu, jer nemam ideju šta ću sledeće da čitam. Ovde postoje knjige, ovde postoje knjige. Tek sad će mi biti teško da se odlučim, tako da mi pomozite i pišite u komentarima. I eto, to je to. Ja mislim da sam sve rekla što sam želela. Lajkujte ovaj video ako vam se svideo, pretplatite se na moj kanal ako već niste. I ništa, ja vas pozdravljam do nekog sledećeg videa. Ćao!